Bog je toliko zavoleo svet da je dao svog jedinog sina da svako ko u njega veruje nikada ne iščezne, nego da ima život večni. Jer Bog nije poslao svog jedinog sina da osudi svet, nego da svet kroz njega bude spašen. Isus Hrist danas ima milione i milione sledbenika. Četiri evanđelja beleže skromne početke hrišćanske vere. I dok druga evanđelja govore o nekim drugim događajima, ili pak o istom, ali na neki drugi način, ova priča je u potpunosti preuzeta iz evanđelja po Luki. Pišem ti, plemeniti Teofile, provereni izveštaj o stvarima koje su se dogodile među nama, tako da bi ti znao potpunu istinu o svemu. U vreme kada je Cezar Avgust bio rimski imperator, a Irod veliki car judejski, posla Bog anđela Gavrila da poseti devojku u gradu Nazaretu, a devojci veše ime Marija. Ne boj se, Marija, jer si u milosti Božijoj. Začećeš i rodit ćeš sina, kome ćeš dati ime Isus. Kako je to moguće? Ja sam devica. Sveti Duh će sići na tebe i zato će se sveto dete zvati sinom večitog Boga i njegovom carstvu neće biti kraja. Tako Marija otide u grad u Judeji da posjeti svoju rođaku Elisavetu, koja je također začela na čudesan način. Elisaveta! Marija! Marija rode! Blagoslovena među ženama. Blagosloveno je dete koje nosiš. Jer dete u meni poskoči od radosti čim sam čula tvoj pozdrav. Duša moja veliča Gospoda. I moj se duh raduje Bogu, mom spasitelju. Od sada će me svi naraštaji zvati blaženom. Daje se na znanje svim stanovnicima Nazareta da će se po naredbi Cezara Avgusta provesti popis stanovništva. Svi stanovnici Galileje i Judeje se moraju odmah upisati. I to u svom mestu rođenja. I Marija otide u Vitlejem u Judeji da se upiše sa svojim verenikom Josifom. Ali u Vitlejemu za njih ne beše mesta, a jedini smeštaj koji su mogli naći bila je skromna staja. U onome kraju behu neki pastiri koji su čuvali stada noću, kad anđeo gospodnji stade između njih i slava gospodnja obasja ih. Na današnji dan vam se u Davidovom gradu rodio spasitelj, Hrist, Gospod vaš. Pastiri pohitaše da vide novorođenče u jaslama i oni prvi raširiše radosnu vest o majici devici i rođenju spasitelja. Kad se navrši 8 dana pa je trebalo da obrežu dete, nadenoše mu ime Isus, a Josif i Marija doneše dete u Jerusalim da ga stave pred Gospoda. A u hramu beše pravedan i pobožan čovek, kome je Duh Sveti otkrio da neće umreti dok ne vidi Hrista. On se zvao Simeon. Gospode, tvoje se obećanje ispunilo, sada mogu u miru da počivam. Oči su moje videle tvoje spasenje, ovo dete je Bog odabrao.
Bog vas blagoslovio oboje. A kad se svrši sve po zakonu Mojsijevom, vratiše se u grad Nazaret. Kad Isusu beše 12 godina, Josif i Marija odvedoše ga u Jerusalim o prazniku Pashe. Na povratku kući ostade dečak Isus u Jerusalimu, a da to ne primetiše Josif i njegova mati. I ne našavši ga, vratiše se u grad da ga traže. I posle 3 dana nađoše ga u hramu gde sedi sa učiteljima zakona Mojsijevog. O, čije je ovo dete da postavlja takva pitanja? On iz Nazareta. Misli smo da je s nama. Molim, oprostite mu žar. I svi koji ga slušahu, veoma se zadiviše. Sine, zašto si nam to uradio? Tvoj otac i ja smo se strašno uplašili tražeći te. Ali zašto ste me tražili? Zar niste znali da moram biti u domu svog oca? I dođe s njima u Nazaret i napredovaše u mudrosti i u rastu i u milosti kod Boga i kod ljudi. U 15. godini vladavine cara Tiberija, kad Pontije Pilat upravljaše Judejom, a Irod vladao Galilejom, za vreme prvosveštenika Ane i Kajafe, dođe reč od Boga Jovanu u pustinji. I on pođe po svojoj okolini Jordanskoj, propovedajući krštenje pokajanja za oproštenje grehova. Pokanite se greha, pokajte se i pokrstite, i Bog će vam oprostiti grehe. Kao što je zapisano u knjizi proroka Isaje. Neko izvikuje u toj pustinji: pripremite put za Gospoda! Napravite mu ravan put za putovanje. Svaka se dolina mora ispuniti. Svako brdo i planina izravnati. Krivudavi putevi moraju biti ispravljeni, a neravne staze poravnate. I ceo ljudski rod videće Božje spasenje. Šta da radimo? Da, reci šta moramo da uradimo. Iz zmijskog gnezda! Šta želiš da uradimo? Reci nam, kaže nam kojim putem da krenemo. Svako ko ima 2 košulje. Jednu mora da onome ko nema ni jednu. I hranu ko ima, mora da deli. Učitelju, mi smo poreznici. Šta mi da radimo? Ne uzimajte više od propisanog. Šta je sa nama? Šta mi da radimo? Ne otimajte novac nikome silom. Nikoga lažno ne optužujte. Budite zadovoljni svojom platom. Reci nam, jesi li ti Hrist? Ja vas krštavam vodom, ali dolazi neko ko je mnogo veći od mene. Ja nisam dovoljno dobar ni sandale da mu razvezujem. On će da vas krsti svetim duhom i ognjem. On sa sobom nosi lopatu kojom odvaja žito od kukolja, pre spremanja u svoj ambar. Thank you.
Duh Sveti siđe na Isusa u telesnom obličju goluba. I ču se glas sa neba govoreći: Ti si sin moj ljubljeni, ti si po mojoj volji. Kada Isus poče svoj rad, bilo mu je oko 30 godina. On se vrati od Jordana pun Duha Svetoga koji ga odvede u pustinju i tu ga 40 dana kušao đavo. U sve te dane ništa nije okusio. I reče mu đavo: Ako si Boži sin, naredi ovom kamenu da se pretvori u hleb. Zapisano je da čovjek neće živjeti samo od hleba, nego od svake reči Božije. Onda ga đavo izvede na goru visoku i za tren oka pokaza mu sva carstva ovoga sveta. Daću ti svu ovu moć i svo ovo blago. Sve to predato meni i ja ga mogu dati kome hoću. Sve ovo će biti tvoje ako mi se pokloniš. Zapisano je: klanjaj se Gospodu Bogu svome i njemu samo služi. Tada ga đavo odvede u Jerusalim i postavi ga na najvišu tačku hrama. Ako si Boži sin, skoči odavde dole, jer je zapisano: Bog će narediti svojim anđelima da te čuvaju. Piše i da će te na rukama nositi, da ne bi stopala svoja po kamenju povredio. Sveto pismo kaže: ne iskušavaj Gospoda Boga svoga. I on dođe u Nazaret, gde beše odgajan. Zdravo. Zdravo. I uđe po običaju u subotu u sinagogu. I pozvaše ga da čita i dadoše mu knjigu proroka Isaije. Duh Gospodov je nada mnom, jer mi je izabrao da donesem radosnu vest ubogima. On me je poslao da proglasim oslobođenje sužnjima i povratim vid slepima, da oslobodim potlačene i objavim da je došlo vreme kada će Bog spasiti svoj narod. Dobro govori. Ovaj deo Svetog pisma se ispunio danas, baš kako je čitano. Zavet se ispunio. Samo Mesija može ispuniti to obećanje. Kako ćemo to znati? Bez sumnje ćete mi ponoviti izreku: Vidaru, izleči samog sebe.
reći ćete mi takođe. Učini stvari u svom rodnom gradu koje si učinio u Kapernaumu. Ali reći ću vam ovo, nijedan prorok nije dobrodošao u svom rodnom kraju. Ovim rečima Isus je pokazao ko je. On je Mesija, pomazanik Boži, poslan da spase narod svoj. Međutim, Jevreji ga ne prihvatiše kao Mesiju, spasitelja. Smišljali su da ga bace sa stene, ali on prođe kroz gomilu i otide svojim putem. I dođe u Kapernaum, grad u Galileji. Rimska okupaciona vlast se svuda osjećala, a narod je čeznuo za Mesijom da ih oslobodi od tiranije. Mir s tobom. I s tobom, gospode. Ima li mesta za mene, Simone? Kako da ne? On neće otići, zar ne? Govori nam, govori nam. Pričaj nam. Isuse, pričaj nam. Jednom su dva čoveka otišla u hram da se mole. Jedan je bio farisej, a drugi poreznik. Farisej je stajao sam, odvojen i molio se. Hvala ti Bože da nisam pohlepan i nepošten, ni preljubnik kao svi drugi. Hvala ti što nisam kao onaj tamo, poreznik. Postim dva puta nedeljno i dajem ti desetinu mog prihoda, a poreznik je stajao udaljen i nije ni podizao oči k nebu, već se je udarao po prsima i govorio: Bože, smiluj se meni, grešniku. Kaže vam da je poreznik, a ne farisej, otišao kući opravdan pred Bogom. Jer onaj koji sam sebe uzdiže, bit će ponižen, a onaj koji se ponizi, bit će uzvišen. Odgurnite čamac do dublje vode, a onda spustite mreže pa zajedno izvucite ulov. O, gospode, celu noć smo naporno radili i ništa nismo ulovili. Ali ako ti kažeš tako, spustit ću mrežu u vodu. Jakove! Jovane! Jakove, Jovane, pomaknite vaše čamce dole i pomozite nam, požurite! Ne možemo, pune su nam ruke. Dosta je. Ovo je stvarno dovoljno. Idi od mene, gospode. Ja sam grešan čovek. Ne boj se. Od sada ćeš loviti ljude. Dođite k meni i slušajte moje reči i imat ćete život. Tražite gospoda dok se može naći. Prizivajte ga dok je još blizu. Neka se bezbožnik ostavi svoga puta, a nepravedan misli svojih, i neka se vrati gospodu i on će mu se smilovati i velikodušno će mu oprostiti. Ići ćete radosni i vodit će vas mir u duši.
Evo ga dolazi, stigao je, gledajte. Isuse, Isuse, molim te spasi mi ćerku jedinicu. Gospode, smiluj se. Teko je 12 godina i umire. Molim te, pođi sa mnom. Jaire, žao mi je. Isuse. Tvoja ćerka je umrla. Ne gnjavi više učitelja. Ne boj se. Samo veruj i ona će ozdraviti. Ne plačite. Nije umrla, samo spava. Dete, ustani. Dajte nešto da jede. Opominje vas, ne pričajte nikome što se ovde dogodilo. I potom vide carinika po imenu Matej Levi, gde sedi na carinarnici i skuplja carinu. Pođi sa mnom. A Isus izađe na goru da se moli i provede svu noć u molitvi Bogu. A kad bi dan, on izabra njih dvanaestoricu koje apostolima nazvao. Simona, koga prozva Petrom, i Andriju, brata njegova, Jakova, i Jovana, Filipa, i Bartolomeja, i Mateja, i Tomu, Jakova sina Alfejeva, i Simona zvanog Zilota, i Judu Jakovljeva, i Judu Iskariotskoga koji ga izdade.
Blagosloveni ste siromašni, jer carstvo Božije je vaše. Blagosloveni ste koji gladujete, jer ćete se nasititi. Blagosloveni ste koji plačete, jer ćete se smejati. Blagosloveni ste kad vas mrze, odbacuju i vređaju i kažu da ste zli, a sve zbog Sina čovečijeg. Radujte se zbog toga i zaigrajte od veselja, jer velika nagrada vas čeka na nebu, jer isto to su očevi takvih činili prorocima. Šestnaest, sedamnaest, osamnaest, devetnaest, dvadeset. To je sve što imam. Kako to misliš, to je sve? Teško vama koji ste bogati sada, jer ste svoj život proveli lagano. Ovaj ne želi da bude bogat. Mora da je lud. Teško vama koji se sada smete, jer ćete kukati i plakati. Teško vama ako svi o vama dobro govore. Tako su i njihovi preci govorili o lažnim prorocima. Ali vama, koji me čujete, poručujem, volite svoje neprijatelje. Činite dobro onima koji vas mrze. Blagoslovite one koji vas proklinju. I molite se za one koji vam ne veruju. Ako vas neko udari po jednom obrazu, okrenite mu drugi. I ako ti neko uzme kaput, daj mu i svoju košulju. Udeli svakome ko prosi od tebe. Ako neko uzme nešto tvoje, ne traži da ti vrati. Čini drugima ono što želiš da drugi čine tebi. Ako voliš samo one koji vole tebe, čime si zaslužio blagoslov? Čak i grešnici vole one koji ih vole. I ako činiš dobro samo onima koji tebi čine dobro, ne zaslužuješ blagoslov. To radi i grešnici. Kako je mogao da je dodirne? Kako može da priča s njom? Odvratno. Ne. Voli svoje neprijatelje i čini im dobro. I daj ne očekujući da ti se vrati, jer ćete tada dobiti veliku nagradu. Tako ćete postati sinovi Božiji. Jer on je dobar i prema nezahvalnima i zlima. Budite milostivi, baš kao što je to otac vaš. Spasi nas, Isuse! Ne suditi, neće vam se suditi. Ne osuđujte i nećete biti osuđeni. Oprostite i bit će vam oprošteno. Vodi nas tvojim putem, Gospode. Dajte i bit će vam dato. Jer kakvom merom date, istom će vam biti uzvraćeno. Slepac slepca ne može voditi, jer će obojica pasti u jamu. Zašto vidiš trun u oku brata svog, a u svom ni deblo ne vidiš? Kaži nam na pravi put, učitelju. Potreban si nam sada, Gospode. Blago majci koja te je rodila i dojila. Još više onima koji čuju reč Božju, poslušaju. Želeo bih da upoznam ovog čoveka. Misliš li da bi on mogao biti Mesija? Ovaj farisej je molio Isusa da obeduje kod njega i Isus otide u njegov dom i sede za trpezu. Hajde, deca, odlazite. Čuli ste me. Idite. Uvek neke nestašluke izvode. Šta će ona ovde? Ne znam.
je ovaj čovjek zaista pravi prorok, on bi znao ko je ova žena što ga dodiruje. On bi tačno znao kakvim grešnim životom ona živi. Znam ja ko je ova žena, Simone. Ali reći ću ti nešto. Bila je jednom dva čoveka koji su dugovala novac lihvaru. Jedan mu je dugao 500 srebrnjaka, drugi 50. Nijedan nije imao da mu vrati, pa im lihvar obojici poništi dugove. Reci, koji će ga više voleti? Pretpostavljam onaj kome oprošteno više. Bravo si. I vidiš ovu ženu. Došao sam u tvoj dom, a ti mi ni vodu za noge nisi dao. A ona mi ih je svojim suzama oprala i svojom kosom osušila. Od tebe ni poljubac nisam dobio. Ona pak nije prestala da mi noge celivat kad sam došao. Ti ni ulje za moju glavu nisi spremio. A ona mi skupoceni mirisom noge pomazala. Stoga ti kažem, njena velika ljubav dokazuje da su joj gresi oprošteni. No onaj kome je malo oprošteno, malo ljubavi pokazuje. Svi su ti gresi oprošteni. Tvoja vera te je spasila. Idi u miru. Ja... A Isus je putovao propovedajući evanđelje o carstvu Božijem i 12 učenika behu s njim, kao i neke žene koje behu izlečene od zlih duhova. Marija, zvana Magdalena, Jovana, žena Huze službenika Irodovog i Suzana. Ali Irod, koga su Rimljani postavili za vladara Galileje, baci Jovana u tamnicu, jer ga je korio zbog stupanja u brak sa ženom svoga brata. Dakle, kada smo stigli do kapija Naina, naišli smo na pogrebnu povorku. Neka udovica je sahranjivala sina jedinca. Kada ju je video, Isusovo srce se steglo od žalosti i on dodirnu nosila i reče: ustani, mladiću, ustani, kažem ti. I mrtvac se uspravi. Tako ga Isus vratio majci. Upitaj ga. Reci, jesi li ti taj o kome nam je govorio Jovan Krstitelj? Ili treba da čekamo nekog drugog? Gospodaru. Gospodaru. Poslao nas je Jovan Krstitelj da pitamo, da li si ti taj koji treba da dođe, ili treba da očekujemo drugog? Vratite se i recite ono što ste vidjeli i čuli. Slepi vide, hromi hodaju, i kako su srećni oni koji ne sumnjaju u mene. Podigni me, molim te. Aj na moja leđa. Jel sad vidiš? Sada mogu da vidim Isusa. Izašao čovjek da seje seme. I kako ga je razbacivao, poneko bi palo u stranu, pa bi ga ili izgazili, ili bi ga ptice progutale. A poneko bi palo i na kamen. Čak ako bi proklijalo, biljka bi zbog suše uvenula. Neko zrno bi palo među trnje i trnje bi raslo zajedno s biljkom, pa bi je na kraju gušilo.
No neko seme bi palo i na dobro tle. I mladice bi se razvile i dale novo seme. Po 100 zrna svaka. Gospodaru, zašto uvek govoriš u pričama kada se okupi gomila oko tebe? Vama je dato da spoznate tajne carstva Božijeg. No drugima se otkriva kroz priče. Svi mogu gledati, ali ne i videti. I svi mogu čuti, ali ne i razumeti. Ovo je smisao priče. Seme je reč Božija. Seme koje padne u zleju predstavlja one koji čuju. Ali onda dođe đavo, iz srca im iščupa značenje i tako im ne da da veruju i budu spaseni. Seme koje je palo na kamen predstavlja one koji poruku čuju i njoj se obraduju. Ali oni nemaju korena. Oni veruju zakratko. Ali čim naiđu na prva iskušenja, otpadnu. Seme koje je palo u trnje predstavlja one koji čuju. Ali smisao Božije reči biva gušen ovozemaljskim brigama, bogatstvom i zadovoljstvima. Pa ono nikad ne sazri. Seme pak koje je palo na plodno tle predstavlja one koji čuju poruku i čuju u dobrom i poslušnom srcu. I oni ustraju dok reč ne urodi plodom. Niko ne pali svetiljku da bi je posudom pokrio ili pod krevet stavio, nego je postavi na takvom mestu da ljudi vide svetlo i uđu. Sve što se skrivalo bit će otkriveno i sve što se zataškavalo izaći će na videlo. Zato pažljivo slušajte, jer svako ko ima daće mu se još. A onome ko nema bit će oduzeto i ono malo što misli da ima. Učitelju, tvoje majke i braće su napolju. Žele da te vide. Moja majka i moje braće su svi koji čuju Božju reč i izvršuju je. I dogodi se jednoga dana da uđe Isus i učenici njegovi u lađu i reče im, pređimo na onu stranu jezera. I dok su plovili, on zaspa. Podaviti. Talasi nas prekrivaju. Spasi nas, Gospode. Bićemo spašeni. Gde vam je vera? I doploviše u Gadaru koja je naspram Galileje, na drugoj obali jezera. Svevišnjega,
Šta želiš od mene? Preklinjem te. Ne kažnjavaj me. Kako se zoveš? Legion. Bože, preklinjemo te. Ne šalji nas u bezdan. Pusti nas u ono krdo svinja. Ej, vraćajte se! Stanite! Stanite! A demoni iziđoše iz čoveka... Vratite se! I uđoše u svinju. Odlazi odavde! Ti, čarobnjaku, ostavi nas na miru! Odlazi odavde! Pusti nas! Odlazi! Sledit ću te gde god da pođeš. Dozvoli mi da pođem s tobom. Vrati se kući. Pričaj šta je Bog učinio za tebe. Gospodaru, pošalji narod tako da odu u okolna sela da nađu hranu i prenoćište. Ovde smo potpuno u pustoši. Pa dajte im vi nešto za jelo. Ali sve što mi imamo je 5 lepinjica i 2 ribe. Blagosloven da si, Gospode naš, svevišnji care, ti koji nam iz zemlje hleb stvaraš. To je čudo. Neverovatno. Šta kažu ljudi, ko sam ja? Jedni kažu da si Jovan Krstitelj, a drugi govore da si Ilija, dok ostali kažu da si jedan od davnašnjih proroka koji je uskrsnuo. A vi? Šta vi kažete, ko sam ja? Ti si Božji Mesija. Nemojte to nikome reći.
Sin čoveči mora mnogo trpeti i biti odbačen. Ubiće ga. Ali će nakon 3 dana vaskrsnuti iz mrtvih. Hoće li neko od vas da pođe sam? Ja ću s tobom, gospode. Ali prvo me pusti da se oprostim sa svojom porodicom. Svako ko počne da ore, a pritom se stalno osvrće, nije ni od kakve koristi carstvu Božijem. Ko želi da pođe sa mnom, mora se odreći samoga sebe i uzimati svoj krst svakodnevno sledeći mene. Jer svako ko svoj život čuva, izgubit će ga. Ali onaj ko bi svoj život zbog mene dao, spasit će ga. Kakva je korist čoveku da dobije ceo svet, a izgubi dušu svoju? Ko se postidi mene i mog učenja? Njega će se i Sin Boži stideti kada u svojoj slavi dođe. I slavi očevoj i svetih anđela. Uveravam vas, ovdje ima neki koji neće umreti dok ne vide carstvo Božije. Tada povede Isus Jovana, Jakova i Petra i pope se na goru da se moli Bogu. I dok se on molio, postade lice njegovo drugačije, a odelo njegovo beše blistavo belo. I gle, 2 čoveka razgovaraše sa njim, a to behu Mojsije i Ilija, koji se pokazaše u slavi nebeskoj. Ti ćeš ispuniti Božiju nameru. Umrećeš u Jerusalimu. I dok su odlazili, Petar se obrati Isusu. Učitelju, dobro nam je da smo ovde. Napravit ćemo 3 senice. Jednu za tebe. Dok je govorio, naiđe oblak i zakloni ih. Jednu za Iliju. Učenici se uplašiše. I ču se glas iz oblaka koji govori: ovo je moj sin ljubljeni, njega poslušajte. Učitelju, preklinjem te, pogledaj mi sinu. Molim te, pomozi mi. On mi je jedino dete. Molio sam tvoje učenike da oteraju bolest, ali oni nisu mogli. O neverni i skvareni rode, dokle ću biti sa vama i dokle ću vas podnositi? Dovedi svog sina ovome. Oh.
njegovo lice je isceljeno. To je divno. Nauči nas da se molimo, baš kao što je Jovan učio svoje učenike. Kad molite, recite. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao i na nebu. Hleb svagdašnji daj nam danas i oprosti nam grehe naše, kao što i mi praštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla. Moli i dobit ćeš. Traži i naći ćeš. Kucaj i otvorit će ti se. Jer svako ko moli dobija. I svako ko traži nalazi. A onome ko kuca vrata se otvaraju. Da li bi kod vas ko je otac dao svom sinu zmiju, ako bi ovaj tražio ribu? Ili škorpiju, ako bi zamolio jaje? Bez obzira koliko ste zli svojoj deci, dobro dajete. Zamislite onda koliko više tek daje nebeski otac svog duha onima koji ga mole. Zato vam kažem, ne trošite svoj život na brigu šta ćete jesti i šta ćete obući. Jer život je više od hrane, a telo nije samo za oblačenje. Pogledajte samo ptice. Niti seju, niti žanju, niti spremaju zalihe, pa ipak Bog ih hrani. A koliko ste vi vredni od ptica? Ko od vas brinući se može sebi život produžiti za jedan dan? Ako ni to malo ne možete, što se onda brinete za ostalo? Pogledajte kako rastu ljiljani. Niti se muče, niti predu. Pa ipak ni Solomon u svojoj raskoši ni sa jednim se nije mogao uporediti. Ako Bog tako oblači poljsku travu koju danas ima, a sutra je već na zgarištu, kako li će tek odenuti vas? O, maloverni. Daj nam više vere. Da imate vere kao zrno gorušičina, mogli biste reći ovom dudu. Iščupaj se iz korana i usadi se u more i drvo bi vas poslušalo. Grešnih iskušenja će uvek biti, ali jao onome od kojih dolaze. Bolje bi mu bilo da mu obese kamen oko vrata i bace ga u more, nego da neko od ove dece na greh navede. Kako izgleda carstvo Božije? Evo ovako. Čovek uzme zrno gorušičino i posadi ga u polju. Iz semena se razvije stabljika i narastu u drvo. I onda na granama ptice savijaju gnezda. Ja ne razumem šta on to govori. Zašto jedeš i piješ sa poreznicima i takvim probisvetom? Vidar ne treba zdravima, nego bolesnima. Tako ni ja nisam došao obratiti pravednike, nego grešnike. Pri
Priča nam još o carstvu. Je li ima još nešto? Ne boj se, stado malo, jer otac vaš će vam rado dati svoje carstvo. Prodajte svu imovinu i dajte novac sirotinji. Nabavite torbe koje se ne troše i skupljajte nebeska blaga koje se nikad neće istrošiti ili nestati. Jer do njih ni jedan lopov ne može doći, niti ih jedan moljac nagristi. Jer vaše će srce uvek biti tamo gde i vaše blago. Ženo, oslobođena si svoje bolesti. Gledajte, gledajte, ona je izlečena. To je čudo. Dođite i vidite. Slava Gospodu! 18 godina. Oh, Bog, nek me čuva, rabine! Ima 6 dana za rad, pa jednog od tih dana dođite da se lečite, a ne baš u subotu. Licemeri! Subotom svaki od vas odvezuje svog vola ili magarca iz jasala i vodi ga da se napoji. A ovu Avramovu ćerku Sotona drži vezanu već 18 godina. Zar je nije trebalo osloboditi subotom? Dobri učitelju, šta treba da radim da zadobijem večni život? Zašto me nazivaš dobrim? Samo Bog je dobar. Znaš zapovesti Božije. Ne čini preljube. Ne ubij, ne svedoči lažno na bližnjeg svog. Poštuj svoju majku i oca. Od rane mladosti se pridržavam svih tih zapovesti. Ima još nešto što moraš da uradiš. Moraš prodati sve što imaš i dati novac sirotinji. Sticati nebesko bogatstvo. Tada dođi i mene sledi. Ali mi smo trgovci. I to bogati. Kako je samo teško bogatašu da uđe u carstvo nebesko. Teže je bogatašu ući u Božije carstvo nego kamili da se provuče kroz iglene uši. Pa ko se onda može spasiti? Što je čoveku nemoguće, Bogu je moguće. Kada će tačno doći carstvo Božije? Carstvo Božije ne dolazi tako da se može videti. Niko neće reći, gle, eno ga ili evo ga. Jer Božije carstvo je u vama. Doći će dan kada ćete poželeti da vidite Sina Čovečijeg, ali ga neće biti. I kao što munja zasija na nebu i bljesne s kraja na kraj, tako će doći i dan Sina Čovečijeg. Ali on prvo mora puno da pati, da bude odbačen od sadašnjeg naraštaja. Lakše će i nebo i zemlja iščeznuti nego što se od zakona Božijeg i za mrvicu može odstupiti. Kažem vam da su mnogi proroci i carevi želi da vide ono što vi gledate i nisu mogli. I da čuju ono što vi slušate, ali nisu čuli. Šta da radimo? Šta kaže Sveto pismo? Kako ga tumačite? Ljubi Gospoda svoga. Svim srcem i svom dušom i svom snagom i svim umom svojim. I bližnjega kao samog sebe. Pravu ste, radite tako i živećete. Ko je moj bližnji? Nisu ovi vojnici. A Cezar? Jednoga dana na putu od Jerusalima do Jerihona, lopovi su napali jednog čoveka. Skinuli su ga, pretukli i ostavili polumrtvog. Slučajno je tim putem naišao jedan sveštenik.
Kada je video unesrećenog, zaobišao ga i nastavio drugom stranom. Isto tako i neki levit mu priđe i zaobiđe ga i nastavi drugom stranom. Ali onda tim putem naiđe jedan Samarićanin i kada ugleda unesrećenog, sažali se nad njim. Priđe mu i uljem i vinom očisti rane i previ ga. Onda ga stavi na svoju mazgu i odvede do prve gostionice da ga zbrine. Sljedećeg dana je gostioničaru dao 2 srebrnjaka da se brine o ranjenom čoveku i reče: a kada se vratim, daću ti još za sve što potrošiš na njega. Ko se od ove trojice poneo kao bližnji prema čoveku koga su napali lopovi? Onaj koji mu je pomogao. Vi onda činite to isto. Pustite decu k meni i ne branite im. Za takve je carstvo nebesko. Uistinu vam kažem, niko ko kao dete ne primi Božije carstvo neće drugačije ući u njega. I svako ko ovo dete prihvati u moje ime, prihvata mene. Ako mene prima, prima ono koji me je poslao. A najmanji među vama je najveći. Šta se dešava? O čemu se radi? Isus iz Nazareta prolazi. Isuse! Isuse! Sine Davidov, smiluj mi se! Šta hoćeš da učinim za tebe? Želim da progledam. Onda progledaj. Tvoja te vera ozdravila. Ja vidim. Ja vidim. Ja vidim. Dok je Isus putovao ka Jerusalimu, svuda su ga susretali mnogi ljudi, moleći ga da im pokaže put spasenja i još više ih pouči u carstvu Božijem. Moj čovjek je istinski prorok. Moj gospode i gospodaru, spasi me! O Bože, spasi nas, spasi nas! Slavite Gospoda! Pokaži nam pravi put, Gospode. To je poreznik! Zakeju, siđi brzo, jer danas moram odsesti u tvojoj kući. Mojoj kući? Ko bi želeo odsesti u njegovoj kući? Kako Zahej poznaje Isusa? Čujte, daću pola svoje imovine sirotinji. A ako sam nekog prevario, vratit ću mu 4 puta više. Ne mogu da verujem. Poreznik da vraća porez nazad.
nemoguće. Danas je u ovoj kući stiglo spasenje, jer i ovaj čovjek je sin Avramov. Sin čovečiji je došao da spasi izgubljeno. Slušajte. Idemo u Jerusalim, gde će se sve o čemu su proroci pisali o sinu čovečijem obistiniti. Predaće ga u ruke paganima, koji će mu se smejati i sramno se prema njemu odnositi. Bičeva će ga i ubiti. Ali na treći dan on će vaskrsnuti. Mada Isus znao da će postradati za grehe ljudske, on pođe prema Jerusalimu. Mnogi ljudi su se radovali njegovom dolasku i proglasili ga svojim carem. Učitelju, učutkaj svoje učenike. Kažem vam, kada bi oni začutali, i samo bi kamenje progovorilo. Mir, čast, zdravlje. Svoje vreme znao put do mira, ali ti ga nisi prepoznao. Doći će dani kada će tvoji neprijatelji podići bedeme i saterati te sa svih strana i unutar tih bedema te uništiti. I tebe i tvoju decu. I neće ostati ni kamen na kamenu, jer nisi prepoznao vreme u kojem si pohođen. Sveti hram u Jerusalimu postao je pijaca, umjesto da bude mesto molitve. Pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanaest, dvanaest, trinaest, četrnaest, petnaest, šestnaest, sedamnaest, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23. Pisano je! Moja će kuća biti kuća molitve, a vi ste pretvorili u lopovsku jazbinu. Ide da istera moje životinje. Drž ga! Drž ga! Pozovite stražu! Zovite stražu! Među nekim političkim i verskim vođama raslo je ogorčenje, jer je narod smatrao Isusa carem. Čini mi se da ga mnogi već proglasiše carem. On car? Car prosjaka, bludnice i lopova? Viđeli smo takve i ranije. Dođu, uzmu svoje i odu, a onda padnu u zaborav. Njegovih je sledbenika sve više i više. Ljudi mu se dive. I misle da je kralj.
Upozoravam vas. Ako ovaj čovjek nastavi da narušava mir, vas ću smatrati odgovorni. Možda je u pravu. Vreme da se usprotivimo ovom Galilejcu. I dok je licemerna grupa tumača zakona i fariseja sve više padala pod udar njegove osude, rastao je i broj njegovih pristalica među Jevrejima. A isto tako i broj protivnika među onima koje je prekorevao. To je sve što imam. Zar ne možeš da daš više? Kažem vam da je ova udovica udelila više od drugih. Jer drugi su dali od svog viška. A ona je od svoje nemaštine dala sve što je imala. Reci nam, kojim pravom nam govoriš sve ovo? Ko ti je dao to pravo? Dajte da ja vas pitam. Da li je Jovan pravo da krsti dobio od Boga ili od čoveka? Šta da kažem? Ako kažemo od Boga, on će reći, zašto ne verujete Jovanu? Ali ako kažemo od čoveka, onda će nas ova gomila kamenovati. Jer oni su ubeđeni da je Jovan bio prorok. Ne znam odakle dolazi. Ni ja vam onda neću reći kojim pravom ja to činim. Jednom je jedan čovjek zasadio vinograd i onda ga dao u zakup i napustio kuću na duže vreme. Kada je došlo vreme berbe, poslao je slugu nakupcima da mu daju njegov deo roda. Ali nakupci premlatiše slugu i vratiše ga bez ičega. Onda pošalje drugog slugu. Ali nakupci izmlate i njega. Izgrdivši ga, vrate ga natrag bez ičega. Onda čovjek pošalje i trećeg slugu. Ali njega rane, izbace ga napolje. Tada vlasnik reče, šta da radim? Poslaću svog ljubljenog sina. Njega će valjda poštovati. Ali kad ga nakupci ugledaše, počeše se dogovarati. Evo ide vlasnikov sin. Ubijmo ga i sve će biti naše. Pričaj nam dalje. Tako ga izbace iz vinograda. Ubiju. Šta će im onda vlasnik vinograda uraditi? Doći će, poubijaće ih, a vinograd dati drugima. Šta onda to znači? Kamen koji graditelj odbaciše kao bezvredan, pokaza se kao kamen temeljac. Svako ko na ovaj kamen nagazi, razbiće se u komade. A onoga na koga ovaj kamen padne, satrće ga u sam prah. Učitelju, znamo da pravo govoriš i učiš. Znamo i da ti nije važno ko je i šta je neko, nego da govoriš istinu o Božjoj volji za čoveka. Reci nam, je li protiv našeg zakona da plaćamo porez rimskom caru ili ne? Pazi, gospode, on hoće da ti iskuša. Pokažite mi srebrnjak. Čije je slika i ime na njemu? Careva! Onda dajte caru šta je carevo, a Bogu šta je Božije. Da sad na ovo kažeš. Približavao se praznik besplasnih hlebova koji se zove Pasha. I posla Isus Petra i Jovana da pripreme pashalnu večeru.
Tako sam želeo da ovu pashalnu večeru pojedem sa vama pre svojih muka. Kažem vam, neću jesti dok se ne ispuni značenje u carstvu Božijem. Blagosloven budi, Gospode Bože naš, care svemira, koji iz loze vino daješ. Evo, uzmite i podelite među sobom. A ja vam kažem da ga neću piti dok ne dođe carstvo Božije. Blagosloven da si, Gospode Bože naš, care svemira, koji iz zemlje hleb nam daješ. Ovo je moje telo koje se za vas daje. Činite to meni u spomen. Ovaj pehar je krv moja novog zaveta, koja se lije za vas. Ali znajte da je za ovim stolom i ruka onoga koji me izdade. I u istinu sin čovečiji mora umreti kao što je Bog odredio, ali teško onom koga je izdao. Nikako. To se ne može dogoditi. Nemoguće. Imenu izdajnika, Gospode. Najveći među vama mora biti kao najmlađi. A starešina mora biti kao sluga. Jer ko je veći? Onaj koji sedne da jede? Ili onaj koji jelo služi? Naravno, onaj koji sedi. Ali među vama ja sam onaj koji služi. Ostali ste uz mene, u svim mojim iskušenjima. I kao što je moj otac meni dao pravo da vladam, tako i ja vama dajem isto pravo. Ješćete i pićete za mojim stolom u mom carstvu. I vi ćete sesti na presto da vladate nad 12 plemena Izraela. Znači da nema izdajnika. Simone, Simone, pazi! Jer Satana želi da vas iskuša. Da odvoji dobro od zla, kao što ratar otvaja žito od kukolja. Ali ja sam se molio za tebe, Simone, da te tvoja vera ne izda. A kad mi se vratiš, moraš ojačati svoju braću. Gospode, spreman sam i u tamnicu s tobom. I umreti s tobom. Čuj me, Petre. Još se petao neće začuti da oglasi današnju zoru, a ti ćeš me se tri puta odreći. Kad sam vas slao na put bez novca i obuće, je li vam ništa nedostajalo? Ne, baš ništa. Ali sada svako ko ima novčanik ili torbu mora ih poneti. A onaj ko nema mač mora prodati svoj ogrtač i kupiti ga. Jer kažem vam, zapisano je njega ubrojiše među zločince. A ono što je pisano o meni, obistinit će se. Evo, dva mača, Gospode. Dosta je. A savet starešine se sastao da razmotri kako da se otarasi Isusa. Tada uđe Satana u Judu zvanog Iskariotski, koji beše jedan od 12. Moj
Molite da ne padnete u iskušenje. Ako hoćeš, skloni ovu čašu od mene, ali neka ne bude moja, već tvoja volja. I javi mu se anđeo s neba krepeći ga. A znoj njegov beše kao velike kapi krvi koje kapahu na zemlju. Zašto spavate? Ustanite. I molite se da ne padnete u iskušenje. Zar poljupcem izdeš sina čovečijeg? Gospode, da udarimo mačem. Hajde, uhapsite ga. Dosta ovoga. S mačevima i toljagama na mene kao da sam razbojnik. Bio sam s vama svaki dan u hramu i niste me hapsili. Ali sada je vaše vreme kada vladaju mračne sile. Uhapsite ga. Dobro ga čuvajte. Evo ogrtača koji je nosio car. Reci nam šta će se dogoditi. Da li ćete nas spasiti, vaše veličanstvo? Hoćete li nas spasiti? I ovaj čovek je bio sa Isusom. Ženo, ja ga ni ne poznajem. Videla sam ih zajedno. Kako ti je sada dok ležeš u prašene? I ti si jedan od njih. Ne, ja nisam.
Nema sumnje da je ovaj čovek bio sa Isusom. Pa i on je Galilejac. Odlazi. Ne znam o čemu govorite. Gospode, preklinjemo te. Učini kako ti je volja, u skladu s veličinom tvoje snage. Ti, koji si oprostio našim očevima kada su se pobunili protiv tvoje reči. Ti, koji si se ljutio na njih, ali ih nisi uništio zbog svoje ljubavi prema njima i vernosti savezu sa njim. Poštedeo si ih. Ko je to uradio? Pogodi. Prorokuj. Ko će te sledeći udariti? Stante. Stante kad kažem. Dovedite ga pred veće. Kreni. Veće verskih starešina sastade se da sudi Isusu. Reci nam, jesi li ti Mesija? Ako vam kažem, nećete mi verovati. Ako vas zapitam, nećete mi odgovoriti. Od sada će sin čovečiji sedeti s desne strane svemogućeg Boga. Jesi li ti? Onda sin Božiji. Vi kažete da jesam. Komu daje pravo da to kaže? Kako se usuđuje? Kriv je. Mi smo sami čuli šta je rekao. Odvešćemo ga kod Pilata. Da, odvedite ga. Kreći. I odvedoše ga Pontiju Pilatu, najozlogašenijim od svih rimskih namesnika, lično odgovornim za raspeće hiljade ljudi. Šta tražite ovde u ovo doba dana? Uhvatili smo ovog čoveka kako buni naš narod. Napravio je uzbunu u hramu gde se trguje. Kakva će biti njegova kazna? Presudite mu! Ne vidim nikakav razlog da osudimo ovog čoveka, baš nikakav. Mi smatramo da je kriv. Govorio je da ne plaćaju caru porez, da je Mesija, da je car. Car? Jesi li ti car Jevreja? Tako ti kažeš. Počeo je u Galileji, a sad je došao ovde. U Galileji? Je li ovaj čovek iz Galileje? Onda ćemo ga odmah predati Irodu. Još je u Jerusalimu, zar ne? Odvedite ga Irodu.
Šta kažeš, ko si ti? Ko su oni koje nazivaš svojim učenicima? Mnogi kažu da činiš čuda. Pokaži meni nešto. Gospodine, on je zaveo mnoge ljude. Sebe naziva carem. Ovaj čovjek, car? Vaše veličanstvo. Dobro ga išibajte. Vratite ga Pilatu. To je njegova teritorija. Ovaj čovjek zaista ne zaslužuje smrt. Tako, išibaću ga i pustiti. Dužan si da nam oslobodiš jednog zatvorenika na ovaj praznik. Pusti nam Varavu. Da, Varavu. A ovoga smakni. Tako je, daj nam Varavu. Tako je, raspni ga! Ti, išibaj! Šta čekaš, Pilate? To je Isus! Ostavite ga, on je Mesija. On nije ništa skrivio. Podignite. Kako se zoveš? Simon Kirinejski, gospodine. Pristupi ovde. Secite konopce. Nazad! Ti! Ponesi to! Nazad!
Klanjaj se! Beži! Klanjaj se, ostavi ga! Klanjaj se! Raščisti put! Nazad! Klanjaj se! Plačemo za tobom, gospode. Plačemo. Popi ovo, popi. Pri, gospode. Žene Jerusalimske, ne plačite nada mnom, nego nad sobom i decom vašom. Jer ako se ovako postupa dok je drvo zeleno, šta će biti kada bude suvo? Molit ćemo se za tebe. Idemo! Ajde, brže, brže! Idemo! Idemo! Ajde! Ti, brže, brže, brže! Prolazi! Ajde, prolazi, prolazi! Brže, brže, brže! Idemo! Ajde! Ti sad, idemo! Olabavite kolopce! Oprosti im oče, jer ne znaju šta rade. Druge je spašavao, pa neka sad spasi sebe. Tako je, spasi se ako si Mesija. Siđi sa krsta. Pokaži nam jedno od tvojih čuda. Ah.
Isusa raspeše između dva razbojnika da bi se ispunilo ono što proroci Božji objaviše stotinama godina ranije. Ovo nije odeća običnog čudotvorca. Hajde, pusti. Ne, nemoj pocepati. Slušaj. Hajde, da se kockamo za nju. Ajde, prvo. Četiri. Čekaj. Deset. Ovo, ovde je deset. Čekaj. O, baš si Srećković. Imaš sreće. Šta ćeš sada s tim, pošto si je prigrabio? A iznad njegove glave stajao je natpis: ovo je car judejski. Spasi se ako si car jevrejski. Zar ti nisi Mesija? Spasi sebe, a i nas. Zar se ne bojiš Boga? Dobije istu kaznu kao i ti, a ništa nije skrivio. Sjeti me, Isuse, kada dođeš kao kralj. Obećavam ti. Danas ćeš biti u raju. Sa mnom. A beše podne i tama bi po svoj zemlji 3 sata. Zavese u hramu rascepi se tačno po pola. Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Neka je slava Gospodu. Ovo je sigurno bio pravednik. Josif iz Arimateje je član vrhovnog saveta koji ne beše pristao na njihovu presudu, od Pilata dobi dozvolu da Isusovo telo položi u grob pre nego što je započeo bogoslužbeni dan po sunčevom zalasku.
oprosti nam. Mi pratimo telo našeg gospoda. Svi ste dobrodošli, ali moramo da izađemo. Uskoro će šabat. Vrlo rano u nedelju one dođoše na grob i doneseše mio mirise koje su bile pripremile. Zašto živoga tražite među mrtvima? On nije ovde jer je vaskrsao. Setite se šta vam je rekao u Galileji. Sin čovečiji će biti predat u ruke grešnika, razapeće ga, a treći dan će vaskrsnuti. Kamen je bio odvaljen. Ušli smo, ali telo našeg gospoda je nestalo. Šta? Telo našeg gospoda je nestalo? I prikazaše se dva čoveka. Anđeli, sjajni, poput sunca. I rekli su nam, zašto živoga tražite među mrtvima? Istina je. Verujte nam. Verujte nam. Videli smo ih. Idite, uverite se sami, grob je bio prazan, našeg gospoda više nije bilo. Petre, moraš da nam veruješ. Gospod Isuse javio dvojici učenika, koji se uzbuđeni vratiše drugima. Gospod je stvarno vaskrsno, kazao se Simonu. Ispravno ga nismo prepoznali, dok smo bile na putu. Ali kada je razlomio hleb, prepoznali smo ga. U Emausu, čudan da se uputio tamo. Mir s vama. Zašto ste zabrinuti? Zašto vam sumnje nadiru u misli? Gledajte, moje ruke, moje noge. I vidite da sam to ja. Dodirnite me i znaćete. Jer duh nema meso i kosti kao što ih ja imam. To je upravo ono o čemu sam vam govorio kad sam još bio sa vama. Da, sve što je zapisano meni u Mojsijevom zakonu, proročkim knjigama i psalmima mora da se obistini. Ovo je zapisano. Mesija mora da pati i vaskrsne iz mrtvih na treći dan. I da se u njegovo ime propoveda pokajanje i oproštaj greha svim narodima, počevši od Jerusalima. Vi ste svedoci svega toga. Ja ću na vas preneti obećanje mog oca. Ali morate ostati ovde, dok se snaga ne spusti na vas odozgo.
Neka vas Bog blagoslovi i čuva. Data mi je sva moć na nebesima i na zemlji. Idite stoga i poučavajte sve narode krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetog Duha. Učite ih da se pridržavaju svih mojih zapovesti. I evo, ja sam s vama u sve dane do svršetka sveta. Amin. Grobnica u koju je položeno telo Gospoda Isusa je prazna. Treći dan nakon što je razapet, Isus je vaskrsnuo iz mrtvih. On je živ i želi da uđe u tvoj život. Sam Isus je rekao: Ja sam vaskrsenje i život. Onaj ko veruje u mene, ako i umre, živeće. Prošlo je gotovo 2000 godina otkako je Isus vaskrsnuo iz mrtvih. I dan danas živi kao najveći i najsnažniji uticaj na svetu. Ponosni državnici prošlih vekova bili su i nestali. Vladari, učitelji, naučnici, filozofi, teolozi bili su i nestali. A Isus je i danas živ. On je najjedinstvenija ličnost koja je ikada postojala. Njegovo rođenje je bilo jedinstveno. Biblija nam kaže da ga je rodila Devica Marija. Njegov život je bio jedinstven i opisan je kao nadprirodan. Živeo je svetim životom bez greha i činio veća čuda nego iko živi. Njegova je poruka bila jedinstvena. Ponudio je ljubav, oproštaj i novi način života svima koji ga prihvate kao spasitelja i gospoda. Gde god je njegova poruka stigla, donela je novi život, novu nadu i dala novi smisao životu. Njegova smrt na krstu bila je jedinstvena. Pre 2000 godina je Bog svemira poslao svog jedinog sina Isusa Hrista da postane žrtva za grehe svih ljudi. On je umro za tebe. Njegovo vaskrsenje je bilo jedinstveno. Tri dana posle njegove smrti odigrao se najčudniji događaj u istoriji. Isus je vaskrsnuo iz mrtvih. Njegovo rođenje i njegov život i smrt i njegovo vaskrsenje dokazuju da je Isus upravo onaj kojim se i predstavljao, Sin Boži, spasitelj celog čovečanstva. Taj isti Isus Hrist živi i danas. On želi da uđe u tvoj život, oprosti ti grehe i podari snagu da živiš bogatim životom. Slušaj njegove reči. Dođite k meni svi koji ste umorni i pod teškim teretom, i ja ću vas okrepiti. Ja sam put, istina i život. Niko ne dolazi Ocu osim kroz mene. Biblija kaže, jer svi su zgrešili i lišeni su slave Božije. Također kaže, jer smrt je plata za greh, a dar Boži je večni život u Isusu Hristu, našem Gospodu. Kada Isus umro, on je platio kaznu za tvoj greh. Upravo sada on stoji spreman da uđe u tvoj život. Evo, stojim na vratima i kucam. Ako neko čuje moj glas i otvori vrata, ući ću k njemu. Da bi iskusio njegovu ljubav i oproštaj i primio večni život, moraš ga primiti kao Božju žrtvu za svoje grehe i pozvati ga da uđe u tvoj život, i to verom. Ako to tvoje srce želi, moli molitvu vere i Isus Hrist će ući u tvoj život.
Jedna od mogućih molitvi je ova. Gospode Isuse, potreban si mi. Hvala ti što si umro na krstu za moje grehe. Otvaram vrata svoga života i primam te kao spasitelja i gospoda. Zavladaj mojim životom i načini me osobom kakvom me ti želiš. Amin. Ako ova molitva izražava to što tvoje srce želi, onda se moli odmah upravo tamo gde si. Moli za mnom tiho kako govorim rečenicu za rečenicom. Gospode Isuse, potreban si mi. Hvala ti što si umro na krstu za moje grehe. Otvaram vrata svog života i primam te kao svog spasitelja i gospoda. Zavladaj mojim životom i načini me osobom kakvo me želiš. Amin. Sada, pošto si molio ovu molitvu vere i pozvao Isusa Hrista u svoj život, možeš biti siguran da je tu, jer je to obećao ako ga samo zamoliš. Možeš također biti siguran da su ti gresi oprošteni i da si Božije dete i da imaš večni život. Ako želiš iskusiti pun i bogat život koji je Isus obećao, svaki dan u molitvi pričaj sa njim. Otkrij njegov divni plan za tvoj život, čitajući Bibliju i upoznaj druge koji ga vole i slede. I na kraju, imaj uvek na umu njegova divna obećanja. Nikada vas neću napustiti ili zaboraviti. I evo, ja sam s vama u sve dane do svršetka sveta.